Jau pile, dođi pile. Dođi, Nelio, dođi pile. Dođi, jel možeš da ustaneš? Dođi. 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 Dođi, dođi. Piti, opa. Dođi, srećo lepa. Kako si nam ti, kakva si bila, gledaj sad kako si lepa, pa da pokažemo YouTube-u koliko smo dobru stvar uradili. Bila si skroz mršava, nikakva, a još si mršava, ali si dobra. Dođi. Dođi, pilele. Nećeš da ustaneš sad, a? Još. Dježi ti. Dježi srećo lepo. Gledajte koliko je bila. Znači, bila je mršava 110%. A sada smo je bar malo, tako malo ugojili. I mislim da je zaslužila kao baka da proživi još lepo ovu starost. Kuca je veoma dobra. U početku je bila mnogo uplašena, pa nismo smeli da je snimamo. Nije verovala nikom. A sada je kuca lepo počela da voli ljude. Počela, evo vidite, evo još jedna Žaklina, eno ga Agaton, eno je Beta i tu je još Gari. To su joj drugari koji su joj još malo digli na noge. Dođi, pile, dođi, dođi, pile, dođi. Hoće da grickam. Dođi, dođi da ti dam nešto. Malo granulice da je dam. Beži, Beta. Ajde, beži tamo, ti imaš. Ne smeti vi to. Beži. Beži, pile. Ajde, malo rucka. Oće rucka. Gde? Oće rucka. A? Ajde, rucka. Dobro. Ajde ti. Što, pile? Po rucke. Oće rucka. Tako je ona bila skroz. Evo ga ovaj debilko laje. Ali mi smo uspeli da je sačuvamo. Vidjet ćemo još koliko. Snimci ću još snimati kada malo krene da hoda. Još nije sasvim sigurna, ali dobro. Prohodala je bila malo, ali još nije sigurna. Hvala vam što gledate klipove, pozdrav. I čuvajte kučiće i životinje koji postoje na našoj zemlji.